Dobar dan, dragi prijatelji. Evo, danas vam se obraćamo ponovo u našim redovnim Facebook uključenjima ispred Stranke slobode i pravde. Tu je sa mnom Nataša Zečević, predsednica našeg odbora, dakle odbora Stranke slobode i pravde u Pančevu. Dobrodošla. Hvala. Dakle, prvo hoću da kažem da u Srbiji se malo toga promenilo u suštinskom smislu od kad je ukinut vanredno stanje i policijski čas, zato što smatram da je Srbija u vanrednom stanju već skoro 8 godina i da imamo, kao što verovatno većina vas koja ovo gleda zna, jednu bahatu, kriminogenu, nestručnu, nesposobnu vlast koja suštinski uništava sve institucije, koja je zarobila medije, koja progoni političke ili druge neistomišljenike i koja sve radi i sve čini suštinski samo da se lično obogati i ostane štugružena vlast. U tom smislu oni ne prezaju i od tajnih pregovora o Kosovu i Metohiji, ne prezaju o prodaji naše zemlje, fabrika, izvora vode u Besenje. Oni ne prezaju u suštini od bilo čega samo da zadrže svoju privilegovanu, dobro nafatiranu novcem poziciju. Dakle, to je danas Srbija u kojoj živimo. Dobro je da smo izašli iz vrhunca pandemije koronavirusa. Dobro je da je zaslugom naših zdravstvenih radnika je Srbija manje više dosta dobrih stvari tu uradila njihovim herojstvom, njihovom borbom i drugih ljudi koji su stajali na prvoj liniji odbrane i omogućili da ovaj sistem funkcioniše. Naravno, njima veliko hvala, pre svega hoćemo njima da se zahvalimo. A ono što takođe moram da kažem, da smo mi jutros osvanuli zatrpani gomilom raznih vesti. Pre svega, Aleksandar Vučić pozvao lekare, medicinsko osoblje na neki prijem u Palati Srbije, tamo im se zahvalio, naravno, cijela nacija im duguje zahvalnost, ali ono što on tamo nije rekao jeste da ih suštinski ponižava već 8 godina, da im obećava jednokratno povećanje plate koje je apsolutno nedovoljno i koje ne znači da će biti trajno povećano. Apsolutno se nije govorilo ništa o prosvetnim radnicima, njihovom inače teškom stanju i malim platama. Nije rekao zbog čega je Srbija bila zemlja u regionu sa najcrnjim brojevima u broju zaraženih i broju umrlih. Nije rekao zbog čega smo kasnili kao država uvođenju mera, zašto su se sprdali i smevali koronavirusa, zašto nije nabavljena oprema na vreme, zašto ta oprema nije podeljena na vreme svim zdravstvenim centrima ili građanima, gerontološkim centrima, zašto nisu sprečili, kao što su običali, da koronavirus uđe u gerontološke centre, bolnice, u vojsku i policiju, zašto je slao vojnu jedinicu na prvu liniju borbe sa koronavirusom bez zaštitne opreme, pa smo, nažalost, imali i smrtne slučajeve. Dakle, sve ono što nam se dešava, nažalost, potvrđuje da ova vlast ne namerava da se zaustavi u svojoj nesposobnosti, bahatosti, ne namerava da se zaustavi u svom otimanju naše države i onom svemu što užasno loše radi svih ovih 8 godina, stvarajući strašnu podelu u ovom društvu, a sada ono što je najnovije, pripremaju se da izađu na lažne izbore 21. juna, na izbore na rubu pandemije, ugrožavajući zdravlje građana Srbije, dovodeći tako ljudske živote u opasnost, a da ne govorimo o tome da nemamo ni elementarne uslove za te demokratske izbore, niti slobodne medije, niti je nestao pritisak i ucene birača. U tom smislu, da bi nam oni dodatno obojili našu medijsku situaciju i ono što danas rade u Srbiji, ja, građani, hoću da vam pokažem naslovnu stranu lista Alo, za koji se inače priča da je u vlasništvu Siniše Malog i koji je jedna od glasila režima Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića lično. Naime, za one od vas koji sumnjaju da svi režimski tabloidi i režimske televizije s nacionalnom frekvencijom, bile one komercijalne, privatne ili bile oslikane u menadžmentu RTS-a, su u suštini svi deo jedne redakcije. Dakle, svi ovi ljudi su deo detašmana jedne redakcije, jednog centra uređivanja ovih laži, ovog smeća i ovih tabloida koji služe da Vučić sačuva podršku u jednom delu biračkog tela da bi na taj način on i ljudi oko njega uspeli da se sačuvaju od odgovornosti, da se sačuvaju od preispitivanja njihovog imovinskog stanja i enormnog bogaćenja u poslednjih 8 godina. Naime, režimski Alo je objavio intervju sa ovim čovjekom u kojem kaže da su Legija i Zvezdan heroji, misleći na Legiju i Zvezdan Jovanović, ljude koji su u dvorištu vlade Srbije 2003. godine streljali prvog demokratski izabranog premijera Zorana Đinđića. Dakle, ovo što je Alo objavio na naslovnoj strani je ono što u suštini i zaista Aleksandar Vučić misli, donekle potvrđujući onu priču da se napio kad je Đinđić bio ubijen,
potvrđujući onu priču da crni kabinet na Andrićevom vencu u stvari uređuje sve režimske tabloide i sve elektronske medije pod kontrolom Srpske napredne stranke. Ovo je nečuveno, ovo je užasno, ovo je nedopustivo i ovo je revizija istorije koju nećemo dozvoliti. Mi najoštrije osuđujemo ovaj naslov koji hoće da kaže da je u redu što su, kako kaže ovaj čovek, pod znacima navoda, srpski heroji i patriote, eto, malo se zapucali pa su ubili Zorana Đinđića 2003. godine. Sram vas bilo, ispod svakog nivoa ste, i ljudskog i kvazi novinarskog, pošto se novinarima ne možete nazvati, i ovo što ste uradili je prava slika ovog režima i prava slika onoga što radite i što mislite. I Stranka slobode i pravde i celokupna srpska opozicija apsolutno osuđuje ovakve natpise, ovakvu pokušaj revizije istorije i budite sigurni da vam ono, ovo nikada i ni na koji način neće proći. Stidite se, a pošto znam da stida nemate, ne znam šta da vam kažem, osim da jednog dana ćete znati i znaće Srbija jako dobro šta ste i na koji način ste radili i kako je Vučićev crni kabinet upravljao vašim nečasnim radnjama. Ja, naravno, da se ne bih previše na smeću zadržavao, moram da kažem još jednu kratku stvar pre nego što Nataša nam izloži svoje viđenje situacije u Pančevu, ali i u našoj prosveti, da kažem da smo nedavno imali inicijativu Vladimira Kostića, akademika i predsjednika Srpske akademije nauke, u kojem on poziva na dijalog između vlasti i opozicije, pokušaj premošćavanja duboke podele na 50%, 50% u našem narodu i da se nađe rešenje kroz dijalog i dogovor kako da se izađe iz ogromne političke, ekonomske i svake druge krize. Mi podržavamo tu inicijativu, smatramo da akademik Kostić jedan od najuglednijih ljudi naše države i dobro je da je izašao sa takvim stavovima, mi ćemo svakako to podržati i naravno da je odmah bio izložen napadima režimskih tabloida, pismo Bogoljuba Karića koji ga je najbrutalnije izvređao, optužio ga da je izdajnik, da prodaje Kosovo i Metohiju i tako dalje. No da se ne zadržamo, prvo tu je Nataša Zečević, još jednom dobrodošla. Kaži nam prvo za početak kakvo je stanje u Pančevu, šta se dešava sada kad je prošao policijski čas i vanredno stanje i kako ljudi uopšte reaguju i šta očekuju od narednog perioda. Dobar dan, dragi ljudi. Pre svega, drago mi je da sedimo ovde i možemo da razgovaramo o tome. Prvo što želim da kažem je da smo mi iz cele ove, ovog problema sa koronom izašli ne zbog toga što je vlast radila nešto kako treba, nego zato što su naši ljudi odgovorni i brinuli su sami o sebi i to je jedini način da i na ovom kraju pandemije sačuvamo svoje živote i nastavimo da budemo odgovorni. Ja dolazim iz obrazovanja i pravi pakao smo prošli sa nastavom na daljinu koja je uvedena preko noći i samo i isključivo zaslugom nastavnika, roditelja i dece se je to nekako privedeno kraju. Ono što moram da kažem i da pohvalim nastavnike Republike Srbije je da su oni to sve radili iz sopstvenih sredstava, da niko nije brinuo o tome da li oni imaju računare, programe koje koriste, koristili su sopstveni internet, a da su nam deca možda bila još ugroženija u tom periodu, da su odeljenske starešine javljale nastavnicima da sačekaju da krene novi mesec jer su deca ostala bez interneta i ne mogu da prate sve ono što se od njih očekivalo. Što se Pančeva tiče, vi znate da je Pančeva udarna pesnica SNS-a, da mi imamo komesara gospodina Malovića koji uređuje sve što se dešava u Pančevu, da se Pančevci tu slabo pitaju i ono što svi možemo da primetimo ako se prošetamo kroz grada, verujem da ćemo imati u prilici da to i fotografišemo, da je Pančevo postalo jedan zapušten, umoran i još malo pa mrtav grad. Iako se otvaraju nove fabrike, iako predsjednik Aleksandar Vučić obećava prosečnu platu u Pančevu od 1700 eura, pa preko noći skoče cene stanova, a to će biti kao i sve, kad je ovo vlast u pitanju, za 2 do 3 godine, a možda i ne. Tačno tako, ali moramo da tu napomenemo još jednu stvar, da ne ispadne da to nismo spomenuli, da naime taj ekonomski model Srpske napredne stranke, koji je suštinski srpska verzija neoliberalnog
kapitalizma podrazumeva da se proda sve što je blago ove države, istovremeno da se stranim investitorima našim parama omogući izgradnja fabrika, kao i našim parama što se kupuju respiratori, mislim građana Srbije, a onda ti ljudi dođu i daju mizerne niske plate od kojih se suštinski ne može živjeti, ili u juri u toku pandemije gde nije im omogućena zaštitna oprema i ljudi se masovno zaraze. Zato sad imamo situaciju na jugu Srbije da imamo dva potencijalno velika žarišta, što se svakako može odraziti i na datum održavanja izbora. Mada o tome Vučić verovatno nerado priča, nedavno je u njegov kabinet stiglo istraživanje javnog mnjenja koje pokazuje ne samo opadanje, trendove opadanje podrške njemu i njegovoj stranci, već i to da građani Srbije, narod Srbije u ogromnom procentu ne želi da izađe na lažne izbore. Dakle, ja hoću i ovom prilikom ljude da pozovem da 21. juna ne izađete na lažne izbore, da tako ne damo legitimitet ovoj vlasti, da ih dodatno razgolitimo i pokažemo u svoj svojoj bahatosti, praznini i kriminalu i da naravno pritiskom svi zajedno nakon toga dobijemo prave demokratske izbore na kojima ćemo pobediti ovu vlast svi zajedno u opoziciji. Dakle, to je ono što i naravno da će ta kampanja bojkota biti aktivna i naravno da će se tu raditi. Mi smo međuvremenu dobili par pitanja, ja ću iskoristiti ovo ako ne zameraš da pročitam. Jelenka kaže, dokle ćete pljuvati ovu državu, sram vas bilo, ne pljujemo mi, Jelenka, državu, mi kritikujemo ovu vlast. Ova vlast hoće da vi verujete da je vlast jednako država. Oni vas lažu svaki dan 8 godina, prave od svih ljudi u ovoj zemlji siromahe, 1.800.000 građana Srbije živi na ivici siromaštva. To radi ova vlast, dok su oni sve bogatiji. Dok imaju nove automobile, ogromne nove stanove, dok letuju na ekskluzivnim destinacijama, vi radite za 200, 300, eventualno 400 evra. Naša prosveta, zdravstvo, naša administracija, vojska i policija, ljudi su na rubu siromaštva, sa katastrofalnim platama, sa ogromnom odgovornošću i borbom za sudbinu i budućnost naše dece. Dakle, to je moj odgovor vama, iako verujem da su vam to samo rekli šta da kažete. Ha, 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 ko čemu lopovi, samo lopovuku, misle da su svi kao oni, kaže Mirko. Pa Mirko, ja moram da ti kažem, ne, niti su svi isti, niti smo svi u Srbiji jednaki u nečasnim radnjama. Ja hoću da kažem da je ova vlast apsolutni šampion, ne na Balkanu, nego u Evropi. U sprovođenju siromaštva, u sprovođenju fiktivne zaposlenosti, u situaciji da nam 50.000 ljudi godišnje ode iz Srbije. 10.000, dok mi pričamo 140 ljudi u toku današnjeg dana će napustiti Srbiju. Neće ljudi da rade za mizernu platu i nemogućnost zapošljavanja bez članske karte Srpske napredne stranke, a i one koje ste fiktivno zaposlili na one ugovore, sada su tokom pandemije hiljade ljudi ostale bez posla, o tome ne govori. A posle pandemije procene vlade Srbije 150.000 ljudi će ostati bez posla. Pa kako se za to pripremati? Lažnim vestima, lažnim pričama u kontrolisanim medijima. Dragana kaže, tačno je da vlast progoni, ali je pitanje kako je vi štitite od progona. Stranka Slobode i Pravde i celokupna srpska opozicija i Saveza Srbije imamo pravni tim, imamo tim advokata koji su svakodnevno na usluzi svim građanima koji ostaju bez posla, koji su progonjeni od naprednjaka, koji su žrtve nasilja. Ja to moram da kažem, to već godinama traje. Gospođo, nemate, gospođo Dragana, nemate to gde da vidite. Kao što nemate gde da vidite naš program, predlog mera, ekonomskih, socijalnih, sve smo detaljno predložili ovoj vlasti, sve su odbili. Gde možete to da vidite osim preko interneta? Kao što ne možete da vidite da su ljudi iz opozicije, uključujući mene, uključujući Natašu, uključujući Mariniku Tepić, mnoge druge hrabre ljude, svaki dan po Srbiji obilaze Srbiju već godinama. Jako mi smeta kada neko kaže, niste mrdnuli nigde. To nam govore oni koji nikad nisu do Sopota došli, niti znaju gde je Sopot, nama govore koji smo 7 godina punih po terenu. Trebali biste da čujete priče građana Srbije sa terena. Verujem da vam ne bi bilo dobro. Ono što Jelka kaže, mali je veliki kriminalac sa bratijom, nemam komentar. Bojan kaže, bojkot zločinačkog kriminalnog lopovskog režima. Nikola kaže, samo bojkot. Manje više smo pokrili sva da. Pitanja, izvini Natoša, ja, ono što, ali evo recimo može oko te ekonomske situacije. Što želim da ponovim, ne treba da bojkotujemo izbore, izbora nema. Da. 21. juna će biti jedna lepa nedelja koju treba da provedete sa svojim porodicom. Izbori ne postoje. Ovo što nam režim nameće nisu izbori. Izbor je kad možete da čujete sve strane i da znate o čemu mi razmišljamo kada izaberete.
kada ne možete da birate, onda to nisu izbori. Znači, 21. juna, nedelja, lep dan, provedite ga s porodicom, a izbora nema. I naravno da samo kratko dodam, uz izvinjenje što možda sam previše pričao, da dodam da je vrlo zanimljivo da ljudi prate sada ove stranke koje hoće da izađu na lažne izbore 21. juna. Ogromna većina građana misli da su to lažni izbori, da u vreme kada je narod ugroženo zdravlje, nema svrhe i smisla i opravdanja držati izbore, da nema elementarnih uslova za slobodu govora, za medijsku predstavljanje, da u Srbiji dalje postoji pritisak i ucena birača, ali ima jedna grupacija, nazovi opozicijalnih stranaka, koje želi da izađe na izbore. Ja hoću građanima da kažem da to nije opozicija, da su to ljudi koji su u klijentelističkom odnosu sa Aleksandrom Vučićem, da oni rade u korist Vučićevog režima. Naravno, ne mogu da pravim jednakost između Pokreta slobodnih građana i ovih Ujedinjena demokratska Srbija, Čanak, Macura i ta ekipa, Čeda Jovanović, Miša Vacić i ostali. Dakle, to nije isto, to odmah da kažem. Međutim, ovi koji su deo Vučićevog projekta, oni sada, pogledajte, imaju tako bilborde koji su jako skupi po celoj Srbiji. Skupili su potpise za jedan dan u Lebar, što očigledno da su imali pomoć od strane režima. Ima tu stranaka koje ne bi skupili 10.000 potpisa da se prikupljaju dve godine. Ne bi uspeli da skupe te potpise. Odjednom su dobili neke pare. Imaju ogroman prostor u režimskim medijima i izlaze ti ljudi iz lažne opozicije i vama, građani, dok se sve ovo dešava, dok se ovolika pljačka događa, dok se dešava sve ovo danas u Srbiji, dok se dešava ova ogromna laž i ugrožavanje zdravlja, oni vam pričaju o tome da će ukinuti paušalni porez, oni vam pričaju o tome kako u Srbiji žive pristojni ljudi koji, pazite ovo, zaslužuju da žive u Evropi, oni vam pričaju o tome kako je Srbija zemlja u kojoj ima dosta problema, znači to su vam kraljevi opštih mesta. I to su vam ljudi koji treba 21. juna da izađu, uđu u tu lažnu skupštinu i Vučićevom režimu omoguće da kaže, evo, mi imamo opoziciju, sve je u redu, narod je glasao. Mi ćemo svoju slobodu izboriti sami. U tom smislu pričamo sa svima, sa celim svetom. Sve više se istina otvara. Danas je Ari Kovač, poslanik u Evropskom parlamentu, dao jedan širi intervju u kojem je govorio o katastrofalnom stanju medija, ljudskih prava i sloboda u Srbiji, kako nije normalno praviti izbore na rubu pandemije 21. juna. Dakle, ja ne znam, naravno, koliko ti, kako je stanje u Pančevu, ali recimo te molim da ako možeš još da dodaš samo kako danas prosvetni radnici, pošto si prosvetni radnik, žive u Srbiji i kako uopšte može da se radi u ovim uslovima kada su vam plate jako male, kako ste radili tokom epidemije, pošto znamo da je tu bilo i nekih inovativnih elemenata, pa eto da ljudi čuju iz prve ruke od Nataše. Mi smo dugo, u poslednjih 8 godina, sa platom bili ispod republičkog proseka, a svi znamo da prosveta i čitavo obrazovanje zapošljava uglavnom ljude sa najvišim stepenom obrazovanja. Tako da često čujemo, pa radi i žena u trafici za 15.000, ali jednostavno nije isto odgovornost. Ni ona ne treba da ima 15.000 i ona treba da živi od onoga što zaradi. Što se tiče nastave na daljinu, odlična je stvar što smo ovladali novim alatom. Deci je u nekom trenutku bilo i zanimljivo jer je to njihov svet. Ali ono do čega dolazimo sad pred sam kraj školske godine, čekamo kalendar koji još uvek nije ponovo izdat, je da ne može ništa da zameni nastavnika, živu reč. I čini mi se da smo i kroz ovu pandemiju shvatili koliko je obrazovanje važno. I samo obrazovanje, samo time, da naučimo prvo tu decu koje će sutra da postanu i glasači, ali i stanovnici Srbije koji nasleđuju ovu zemlju, samo ako ih naučimo da misle, ako ih naučimo da znaju, možemo da razvijamo bolju budućnost za Srbiju. Ovako, dok je zabranjeno razmišljati drugačije, dok je zabranjeno uopšte razmišljati, nego samo slušamo naređenja, mi ne idemo nikud. Ja mislim da smo imali odličnu priliku da vidimo kako, šta se dešava kad najzad časni, hrabri ljudi u ovoj zemlji progovore, na primjeru škole u Kisaču,
gde su nastavnici izašli u špalir ispred zgrade i okrenuli leđa, kao u Belgiji, što su premijerke okrenuli leđa, tako su u Kisaču okrenuli leđa direktorki koja je nametnuta od strane Srpske napredne stranke da bude direktor. I ona žena je ušla u taj kolektiv. I njoj je stranka dala da na silu bude direktorka te škole, ali hrabri, časni ljudi, svaka vam čast, okrenuli ste leđa i pokazali šta mislite o njoj, šta mislite o stranačkom nametanju direktora škola, šta mislite o opštoj uzurpaciji države Srbije i okupaciji države Srbije od strane vladajuće stranke i režima Aleksandra Vučića. Vaš primer je izuzetan, svetao primer, svaka vam čast, sve više ljudi odbija da nosi okove i želi da govori slobodno u našoj zemlji. Puno ti hvala na gostovanju. Hvala ti što smo eto imali priliku. Da, samo izvoli. Ja mogu samo na kraju da možda ovako ispred stranke Slobode i Pravde i svoje lično, kako to kažu, kao da mogu nelično, da pozdravim maturante završnih godina svih škola. Da pozdravim maturante svih škola. Oni su svoj život stavili na čekanje zbog svega ovoga. Neće imati matursko veče, neće imati matursku ekskurziju, neće imati okupljanje, radovanje, sve se to desilo van škole. I ovih dana po školama Srbije zvoni poslednje zvono koje oni čuju u svom životu u praznim školama, ali oni su sve to junački odradili, evo uče i spremaju za maturske i prijemne ispite i želim im svu sreću u budućem životu. Vidimo se u ponedeljak u 12 časova na ovom